Ne prestajemo da se pitamo ko su Kosta K i Uroš Blažić i šta im se dogodilo pa su odlučili da urade to što su uradili. Da ubiju svoje školske drugove i komšije. Ugledni profesor Radoslav Svičević smatra da su i Kosta i Uroš u trenutku krvavog pira bili uračunljivi, a ne duševno bolestni. Proračunati i prefrigani. Mislili su da su bolji od drugih, zbog čega su im tuđi životi nebitni. To kaže profesor. E sad je pitanje, jesmo li kao društvo na putu bez povratka i kada smo kao roditelji počeli da pravimo neke nepopravljive greške i da gajimo decu koja nisu sposobna da se izbore sa životnim problemima i sa izazovima. Danas će nam odgovore na sva ova pitanja dati upravo. Vi ste taj termin uveli u medije, kako ste rekli, jasnite pojam narcističke traume. Da. Odnosno, ajde, sve ovo hipotetički razgovaramo, nemamo mnogo podataka. Ali da li je porodica ta koja je mogla da promeni, da primeti bitnu promenu, bez obzira na to što je pubertet, da primeti neko, šta, zatvara višnjak, kaže, e, mesec dana ću sada da spremam, šta, pokolj u školi, što su bili i roditelji neke dece koje idu u školu u Vladislav Ribnikar u sedmi razred i kažu, on je bio u odeljenju u školi u prethodnoj godini, u šestom razredu, u jednom odeljenju bio je najbolji. Je bilingvalno, dvojezično i u kojem su najbolja deca za koje... Da li te ličnosti, misleći na ovog 13-godišnjeg dečaka, jel oni uživaju u izvršenju, recimo, jel on uživa u izvršenju ovog krivičnog? Barem tako navode neki izvori iz policije, stao je zato što malo je osetio da teško ubrzano diš. Pita kad će kući, da pošto je izašlo takođe u medije da je pritraživao kod kuće, jel može da krivično odgovara neko koji ima manje od 14 godina, kad će kući i pita jel se priča o njemu.